Verujem. Moja zemlja propasti neće i smrti za slobodu, sloboda uvijek niče. Kao što iz cvetnog semena mora nići cveće i kao što se iz gnezda uvijek izleže ptiče. Moja zemlja je naučila da pati, mučenica je oduvek bila, oduvek komadana. Ona zna jednog dana opet će postajati, već je razmahnula krila. Naše zemlje nestati neće. Bratstvo, ona je uvijek... Si uredio honorar? Nema da brineš, sve po propisu. Koliko? 10 komada. Šta? Šta? Da ti nije možda malo? Brinem za budućnost. A sada nastupa naš gost, poznati pevač Jimmy Parka. Pred svaki izlazak u grad ja se pitam da li ću naći u mom gradu devojku mladu koja bi mogla mene da me voli devojka ta i da nju, samo nju volim ja. Da li ću naći u tom gradu devojku mladu, plavu ili crnu, smeđu ili biću, da me voli devojka ta i da nju, samo nju volim ja. Da li ću naći u tom gradu devojku mladu, da me voli devojka ta i da nju, samo nju volim ja. I da nju, samo nju volim ja. I da nju, samo nju volim ja. Pevaš ko Bog, a? A šta kažeš? Znaš šta, potpukovnik je oduševljen, da znaš, udesio sam da ide s nama na manevre, znaš da ovako unosiš, pretpostavimo, entuzijazam u vojsku, razumiješ? Ajde, upoznam se, potpukovnik.